ljude, već si spomenuo da veruješ u, kako ti kažeš, kreatora, ali ljudi povezuju sve ono što si pričao prošli put sa onim što piše u Bibliji i kako će se desiti ono što je već tamo opisano i da li veruješ, to jest da li misliš da su ti vanzemaljci o kojima pričaš u stvari demoni, čudovišta ili zlotvori koji se spominju baš u Bibliji? Sad moram da odvojim, znači da svima bude jasno, svaka sveta knjiga ima po 33% istine u njoj. Međutim, ona je kamuflirana tako da ljudi ne znaju šta treba da izvuku korisno, šta ne. Naprimer, korisno, ne treba ugrožavati tuđi život, znači ne ubij. To je korist. Međutim, postiti, ako tvoje telo biološki zahteva da ti si mesojed, znači mi možemo raditi kao biljojedi, ali nama u organizmu više proteina donosi meso, jel tako? To znači da sa naučne tačke gledišta mi nemamo uopšte razlog zašto bi jeli, znači zašto bi postili ako Ali možemo zar da jedemo. time što jedemo meso ne ubijamo druga živa stvorenja, a prvo pravilo kaže ne ubij? Tu je veoma dobro pitanje, znači imaš lup, znači ti ako si uzeo nož i zaklo svinju, to se računa kao da si ti ubio svinju, znači ti si je ubio zaklo i tebe zakon bam u glavu. E sad, ako je neki drugi šaban zaklo svinju i ti si mu samo pokrto meso od svinje što je on zaklo, onda se ne računa da ti ništa loše nisi A sad onda uradio, ja jer si nisam ti. ukrao. Jesi, E, to ali se kaže, ti si nemojte ukrao. krasti. Ti si ukrao da bi preživao. Znači ti Pa imaš dobro, možda sam ja, fiziološku. ukrao sam u prase, ono, mislim, imam kući pun, imam pun podrum krompira, a drpio sam u Znači, prase. ti si uradio potrebu za preživljavanje. Dobro, Znači, ja to ako je nisam bio tvoja, životno ugrožen, šta onda? onda se računa kao da si ono troler. Ali kažem, ako je tvoja Kako je to egzistencija definisano u ono što. Bibliji? Samo mi kaži to, troler, kako se to tačno prevodi? Čovek koji gleda da zaobiđe zakon tako da ga zakon ne kazni, na primjer. Eto, to je dobra definicija. Znači ja neću biti kažnjen. Nećeš biti kažnjen, na primjer, eto, uzmeš taj parče svinje, ako si umirao od gladi, to će ti biti oprošteno, jer kreator zna da A si ovaj ti što to je uzeo. zaklo, njega, on će goreti na lomači. Neće goreti, ali bit će mu loše. Znači, toliko koliko je loše uradio, toliko će loše da mu se vrati. Znači, radnici u stvari u mesari će sigurno ići u pakao. Jer oni tamo kolju, cepaju, a mi svi jedemo. Zavisi, ako kolju obrađeno već neko meso, onda ne, jer je to ubila mašina. A ako jeli fizički, znači on njega sirovo ubije, znači onda je on kriv. Znači uvek se gleda po principu ko je koga fizički ugrozio. Aha. A posle, na Znači, primjer, ja slučajno ako. vozim kamion, omakne mi se, sleti s puta, pregazim 80 ljudi i ja nisam hteo krive mašine, al tako? Tu bi bila kriva mašina jer mašina radi fizički impakt na telo tog nekog koji udare. Ja sam samo bio za volanom, nisam ja ništa uradio loše. Tako da ti si haker u tom smislu, eto to ti je na primjer dobar Isto tako hak, ovi da. kad su kad su se zabili u kule bliznakinja, unutra je bilo koliko 150-200 ljudi, oni nisu počinili nikakvo zlo delo, jel tako? Kriva je zgrada koja je pala na taj avion, izgnječila ga. Oni E su samo sad, zakucali u nju. da li je to namešteno ili ne, nemam dozvolu o tome da pričam, ali fora je da sve dok ti istinski, znači nije bitno šta misliš, bitno je da li si ti uradio nekome zlo ili ne. I sad, pitao si me za sve te knjige, znači da se vratimo na pojem pričanja Biblije i ostalo. Znači, svaka religija ima svoje istine. Međutim, kada da sve te istine se spoje, vi dobijate neku opširnu, univerzalnu istinu.